Ona je Tijana Dapčević i ona se snađe zapravo gdje god da je stavite, ona sjajno pjeva i svira. Tijana, dobroveče, jel me čuješ? Ja te čujem, ti mene vidiš, ja tebe ne čujem. Pozdrav svim gledaocima. Haj! Haj! Bađa vam se javio. Bađa se javio. Kako Bađa provodi ovu izolaciju? Kako mu ovo... Bađa se navikao da ti kažem ide 2 puta dnevno u šetnju, nekad i 3 puta. Danas je čak 3 puta bio u šetnji. Ove dok je, jeli, mi imamo policijski čas, inače do juče smo bili u 5, smo mogli da budemo, ono, da do 5 da budemo napolju, a od juče smo od 6 napolju. Aha, pa dobro. Odnosno do 6 popodne. Popuštaju, dakle, mjere, samim tim i Bađi je lakše. Ali ja, znaš kako, ja ne gledam vesti već 20 dana i uopšte ne želim da pričam na tu temu i neću ni s tobom da pričam na tu temu. Pričat ćemo o nekim lepšim stvarima. Konačno smo se našle, ja i ti, na istoj talasnoj dužini. Znaš kako me frustrira to što ne mogu da te vidim. Ja ne mogu da ti opišem koliko, ali nema veze. E, znaš šta, ako će ti biti lakše, ništa ne propuštaš. Meni je drago da si ti u kućnoj varijanti izuzetno dotjerana i vrlo svoja. Dotjerala sam se prvi put, posle mjesec dana sam se našminkala isključivo i specijalno za Konačno 5. Jao, hvala ti, Tijana, jako smo počastvovani, a hvala ti i na ovim sjajnim svojim izvedbama. Dakle, uživamo u tvojim izvedbama. Reci mi, kako je tebi zapravo sada nastupati ovako iz svog doma sa svojim kolegama, sve samim talentovanim muzičarima koji također snimaju i vi to onda nekako miksate? Kako vi to radite? Ali uglavnom rezultat je fenomenalan. Mi ne miksamo, mi se samo snimimo, što bi rekli Makedonci, sam po sam. Sam kod kuće. I onda to pošaljaš Alagiću, ali je takvu energiju je pesma napravila od trenutka kad se pojavila. Mislim, pesma koja je postoja od 85. godine, koja je Jugoslavija tada, kao podršku Live Aidu i Bobu Geldofu i uopšte svim gladnim ljudima tada u tom trenutku u Africi. Je RTS došao na ideju da je to uradi jedan remake u ova, pa neću reći teška vremena, meni je baš ok u izolaciji. Konačno sam kod kuće. Majke mi. Znači ja sam pre, mislim, ajde sad, to nije baš za priču, samo 15 dana pre što će sve da se desi, izgovorila sam glasno da se desi nešto, samo da se odmorim na 5 dana. Eto, odmorila se. I duže nego što si očekivala. Tako da, eto, došao je RTS na ideju da nas okupi sve tako, ali takva se energija stvorila, kao da smo bili svi zajedno u istom studiju, snimali kod Alagića, koji je sve to spakovao. I, mislim, verovatno je zbog svih tih ljudi koji su u kućnim varijantama, svi proživljavamo trenutno kroz, svi isto proživljavamo, neko više, neko manje, neko jače, neko... Halo? Halo? I se čujemo, Tijana? Halo? Halo? Nema dometa, nema interneta. Kaže, malo prije... Je se čujemo? Čujemo se, ali se ne vidimo. Evo, imali smo malih problema, ali nema veze. Sve je dozvoljeno, niko nam neće zamjeriti. Ma, naravno. Ali ja sam vidjela dio tvoje majice. Music is the answer. Zapravo, to je ta poruka koju nam šaljete svi vi. Music is the answer. To sam htjela ti kažem. Ustanovila sam da... ne mogu da ignorišem, naravno, to sve što se događa oko nas. Mislim, glupo je. Onda ću biti da sam mombril. Ali mi muzika, uvek mi je muzika pomagala u tim nekim trenucima. Mislim, pazi, nezahvalno je pričati o tome, da izgovorim ne mogu meni u karantinu loše. Nije tačno. Znači, imaš internet, imaš krov nad glavom, imaš hranu, imaš muziku, imaš porodicu na okupu, niko te ne dira, samo treba da sediš kod kuće. Mislim, u čemu je problem? Da se družiš sa svojim bližnjim. Ne vidim problem. Tako da, apropo toga, Music is the answer, zato smo došli na ideju da uradimo i Zlatni dan od Biser Veletanlić, Goran Kovačić, Goksi i ja,
i ovaj, moje pesme neke da preradimo, da uradimo. Znači, da se nešto dešava muzički. I dešavaju se sjajne stvari, da, kao što si rekla, i sjajna obrada ove Biserine pjesme i Goksi s tobom u pratnji. Ali isto tako oživjela si ponovo tetku, valjda najpoznatiju tetku u regiji. I hvala ti na tome, jer mi smo odlučili u ovoj emisiji zapravo da puštamo samo te najveselije pjesme kako bismo mogli plesati i pjevati i upravo to zaboraviti na sve probleme. Tako da ćemo za kraj ovog razgovora zapravo da poslušamo i da pjevamo uz pjesmu. Ja pozivam sve gledaoce koji nas u ovom trenutku gledaju da se i oni dignu svojim domovima i da džuskaju. Ja pozivam sve gledaoce da im kažem da vas jako grlim, pogotovo moje Sarajevo, moje prijatelje, uključujući i tebe, Majo, Amira Džana, Bebija Ensara, Renatu, Tanju, mnogo mi nedostajete svih. Ja, ne, pa nećemo sad tako završiti. Vidi, ovako se šminkamo sama, svoj majstor, sad će se ovo sve razviti jer ću ja početi plakati. Sve u redu. Sve u redu, hvala ti puno. Gledamo te na tvom Facebook profilu, kada očekujemo neku novu obradu? I na Instagramu. I na Instagramu, naravno. Hvala ti puno, Tijana, i vidimo se brzo. Da li se čujemo? Živo. Da, čujemo se. Ljubim vas i volim, čuvajte se i ostanite kod kuće dok je to ikako moguće. Hoćemo. I ti, i hvala ti puno za ovo javljanje iz Beograda.